Dobar dan. Dobar dan. Evo nas ovde na ogradnom polju. Kako se zovete? Vite. Vita. Prezime? Antić Viden. Kako? Antić Viden. Antić, odakle ste? Rodom sam iz Pokrajnika, živim u Nomoru. Aha, imate sejalište kukuruz? Da, imam 3 hektara pod kukuruz, 2 hektara sam imal pod žito, imam 5 krave, 3 prasulje, ja i žena i zet i čerka. Radim. Svi radite? Svi radim. Vidimo, bilazite, gledate kukuruz. Da. Kukuruz ovog leta, Boga mi... Nije, ja sam do sad sve sadio 7-7-7, ali ovu godinu nula, nemam ni klas da otkršim. To je samo na karalo i sve je jalovo, nema ništa. I sa, zverim se, da li da pravim si lažu, nemam gde da ju smestim i sečem na sirovo, doterujem, mešam, nodem i tako. Vidite, to je muka živa, trudili ste se, uložili? Da, jeste, uložio sam i djubrima i rabota i prskanje i sve radimo, ali samo ovu godinu. Hoće li bar da se iskoristi kao silaža, kao hrana? Pa ja bi pravil silažu, raspitao sam se da im da mi kopaju rupu sa ovi utovarači. Aha. Oni ne može i nemam, a gde, ja mu kazao, gledaše, ne može da uleznu. Sad negde u nekoju poljanu da pravim, ne bi pravio. Gde vam je njiva, gde? U ovaj potez gore su sve moje njive, gore, visoko. Evo, tam. Do nea to poje, tu su sve gore moji potesti. Žito sam zadovoljen žito. Ovu godinu. Pa ove godine žito dobro, a kukuruz loše. Da. Obrnuto, prošle godine je bilo obrnuto. Recite mi, koristite, slušate ove stručnjake nauku? Ja, da ti kažem pravo, ja sam sa Srđana Poviće s njega. Dojdem, sarađujem s njega. Jel pitate? Pitam, uvek pitam ga. I on mi je uvek preporučio 677, gde ga kaže, po izdržavu na to polje naše. Aha. Ali ovu godinu ne mora da menjam seme sad. A sad ovde gledam u tablet. Eto. 606, kao mi dobra i još 2-3 vrste su dobre, nisu loše. Rekao ste cela porodica. Ja, velika je muka da se čovjek bavi poljoprivredno. Pa viš, ja sam radila rani u polet. I penziju nisam imal godine, pa sad sam otišao kad sam navršio 65 godine. Imam 15.000 penziju. Žena ne radi, zet ne radi, kjerka ne radi. Može li od ovoga da se živi? Pa... Uz veliku muku. Velika muka i rabota. Pa kad se rodi, pak čovek kaže, ipak ima i za tebe, i za mene, i za sve. A za, onak, samo za to nema. Da se ne naljute naši poljoprivrednici, ali vole malo da prištede, da škrtare. Mora se uloži. Ne, mora. Ako uložiš, će da doprineseš. Ako ne uložiš, nema ništa. Jel ulažete vi? Ulažemo. Đubre, to prskam, ne kopamo, pošteno ti kazujem. Ne prskamo i prihranjamo preko list. I drugo ništa. Evo sad sam sa Denčićem razgovarao, vi ste čuli, oni imaju veliko gazdinstvo, ali oni navodnjavaju. Šta mislite, imate li... Nemamo mi uslovi za navodnjavanje na gore, nema voda na gore pri nas. A jel bi mogli, jel bi teli da se organizujete... Da, jer to, bez navodnjavanja nema. Nema bez navodnjavanja, ali nisu ovde složni ljudi. Jedno bi ostelo, jedno neće, kaže neko, a on poviše sadi kukuruz, a ja dindu često sa 24 sara ili 50, nije nema važno slog. Koliko. I niko to neće da urgira. Neće. Tu, prvo daleko voda, čak teo tu vodi ekonomiju, tu na gore nema. Uslovi nema za navodnjavanje tu. Dobro, ove godine je bilo tako da se nadamo da će biti bolje. Ja što ti kažem, prošle godine, evo sad otidemo da viš, to si imam kukuruz. Imam i utrošen i u klip. Prošle godine od super. Od prošle godine? Od prošle godine. Ja sam prošle godine super, ja sam si gođa seb. Od 3 do 4 hektara sam kukuruz imal. Neka se srećom naredne godine. Hvala, živio. Živjeli, prijatno. Živjeli.